A gdje ćeš? Gdje se, dokle sam stao? Da si se zabavao, da ti je lepše da provodiš vrijeme sa mnom. E ovako, sada ti ja kažem da ja ako provodim vrijeme sa tobom, dobro, ne radim nikakav inat, jer mi se sve smučilo i zgadilo. Razumiješ? Nikakav inat sada ako provodim vrijeme sa tobom neće biti. Dobro. Da znaš, evo ja ti sad to mogu da se zakunem u sve. Zgadilo mi se sve. A što si ti sprdao i zabavao kada si ti video da sam se zaljubila? Ti si to video, nema se sad da se fotoš video. Da ti objasnim. Dobro, nisam možda video 100% da si se tako zaljubila. A jesam. Iznervirala si me jer prosto mislio sam da se ti zajebavaš sa mnom u nekih situacijama. Ne. Posle onih situacija kad sam odrešavala. Ja sam stvarno u tom trenutku nisam osjećao da mogu da uđem sa tobom u nešto ozbiljno jer sam i dalje nešto pomislio da ima neke nade. Nikakve nade nije bilo i bilo je još gore. Još gore je bilo. Ja preko nekih stvari nisam ja prešao, ja sam samo oprostio da bi se nastavilo sve isto. Ja nisam lud, ja sam sve vidio, ja sve gledam, ja sve znam kako diše osobe. Razumiješ? Ja nisam lud. Mene niko ne može zajebavati. Razumeš mene? Niko, ja sam iskren sad prema tebi, pričam ti sve kako jeste. Sve sam ja nisam budala. Da bi na sve to neko nekog drugog hvali, mene ponižavao, svašta, ne znam ni ja šta. Odnos sa tobom na svadbi što je blizak bio je, sve ima pozadinu. Ja, koja je pozadinu? Sve ima pozadinu u stvari koje su meni rađene. Svi tih, sve. Znači, ti ja prema tebi. Stani da te pitam. Stani da te pitam. Stani. Ne, ja ti pričam iskreno. Evo, pričamo sam ajde. Skroz iskreno. Boli mu uvod, da li snima, da li ne snima kamera. Pričamo ti ja iskreno. Ne zanima me šta ću kod da kažeš. Dobro. Nemoj da čita. Budi iskreno, 100%. 100% sam iskreno. Ajde. Kada si ti bio na neki način blizak sa mnom, dobro, to si radio, eto, zato što je neko drugi radio ne, te stvari. Ne, kada sam bio blizak sa tobom, ne. Kada sam se poljubio sa tobom, e, tada sam kada sam sa tobom bio blizak. Ti misliš da to u redu? Ali ja sam bio iskren prema tebi u prijateljstvu. Čuješ u prijateljstvu šta ti jesi bio iskren, ali nisi trebao te stvari da radiš. Dobro, kad sam se poljubio sa tobom, kažem ti, da, kad sam se poljubio sa tobom, da, kad sam se poljubio sa tobom, nisam bio emotivno spreman na te stvari. Pa što si radio to? Desilo se. Šta treba da se ubijem sad? Nije ništa strašno bilo. Nije ništa strašno bilo, ali što, jel ti sad razumeš da mene ljudi osuđuju jer sam se ja poljubila sa tobom? Kako si mogla da se poljubiš sa čovjekom koji je rekao da voli neku drugu ženu? Ja sam krivo, u stvari, nisam ja tad rekao uopšte da dok se mi nismo poljubili da se ja nekog. Evo ovako sad dalje da ti nastavim još ovo kratko da mislim da treba da idemo da se spremamo. Sada ako se ti družiš sa mnom, ja se neću družiti u inat nikome. Ja ti sad mogu da se zakonim u sve. U inat se neću družiti sa tobom. Razumeš? U inat se neću. Ovo ti sad najiskrenije kažem. Ja nisam kriv za ove odnose. Ja sam takav. Dao sam, sve sam dao. Ništa mi se nije vratilo kako treba. Ništa. Još mi se gore 6 puta vratilo. Ja nisam lud. Stani da završim, molim te. Sad, ja sam iskren prema tebi. Dobro. Pričam ti sve kako jeste. Ti, sada, ako želiš da provodiš vrijeme sa... Ja stvarno vidim, ja iskreno ti kažem, ja vidim da ti mene voliš. Majke mi vidim, ja osjećam, nisam ja budala. Ja stvarno znam da si ti mene i zavoljala i sve, jer ja znam da sam bio dobar prema tebi. Nisam ispao dobar prema tebi u nekim situacijama, mi je žao. I sad mi je žao još 10 puta više. Evo, 10 puta mi je sad žao više. Evo, veruj mi. 10 puta mi je sad žao više. Nego što mi je bilo žao.
I ono kad si posle toga uradila, mi je bilo ono, ova nije normalna. A sad mi je žao, kad vidim druge situacije, sad mi je 10 puta žao više. Evo, veruj mi, najiskrenije ti kažem, ja sam toliko ogorčen na neke stvari da je to strašno. Ja s tobom želim da provodim vrijeme, ne u inat. Ako ti ne želiš samo da provodi vrijeme, nikakav problem nije. Eto, veruj mi, nikakav problem nije. Ja želim sa tobom provodim vrijeme. Ok, ja ti sada, evo, ja ti kažem da ja ne radim sada... Ne radim ništa u inat, ako misliš da ja nekome radim u inat. Ne, meni se zgadilo, ja sam ono, zgadilo mi se. Razumeš? Zgadilo mi se. Meni se zadnjih 7 dana zgadilo. Razumiješ? Zgadilo. Ajmo da se spremam. A ti i ja smo napravili najveću grešku što smo se poljubili, mi nismo trebali da se poljubimo, mi ništa nismo trebali da imamo, nismo trebali da imamo odnos kakav imamo. To je to i ništa od ovoga ne bi bilo. Ne bi bilo ništa. Dobro, ali ja vidi, ja znam da si ti zaljubljena u mene. Pa jesam i šta sad? Ja sam 100% siguran u to, ja znam. Ali nemoj da ti pomisliš, ako ja sad provodim vrijeme, ja sam rekao sve iskreno, ti rekao kako je sve. Dobro, neću ja ništa da pomislim. Dobro. Jasno. Ja ću provoditi vrijeme s tobom kako ja želim, koliko ja želim, koliko ja smatram da je dobro za mene. Dobro, ti kako god misliš. Ako vidim da ne mogu, ja ću da se sklonim od tebe i to je to. Ja tebe ne ćeram da se ti skloni. Pa ne teraš. Ja sam najsrećniji i najbolji sam bio kad sam se družio sa tobom. Tad mi je bilo top. Evo, iskreno ti kažem. Isto. Bilo mi je top. Isto. Iskreno. Mi nije bilo tad ekstra. Dobro. A gdje ćeš ti sad? Da vidim šta ću, kako ću. A gdje da vidiš šta ćeš, kako ćeš? Da vidim šta ću da obučem, da vidim gdje mi je šminka, gdje mi je šta. Pa kad se ide tamo? Ne znam, da treba se spremimo. Tako da sam ti iskreno rekao kako jeste, uopšte me ne zanima druge situacije, nisam ispao tu, ok, jebi ga, tako me nešto me drugo privlačilo. Iskreno ti kažem. Dobro, bar si bio iskren i to je to. Dobro, ja ti kažem da sam iskren bio. Dobro, neka si bio iskren. Sada, ako misliš da ja ovo sad, da želim da se, meni je žao tebe bilo juče, evo ja ti kažem, boli me kure za druge stvari, jer ja znam da su druge radile 100 puta goru stvar meni, ti meni nisi ništa lošo uradila, kao meni. Meni nisi ništa uradila lošo, ništa. Ništa mi nisi lošo uradila, evo, za ovo vrijeme. A mnogi su mi uradili i posle svega su mi još gore stvari radili i provocirali i doveli me, vidi, doveli me do diskvalifikacije. Za malo do toga su me doveli, razumeš? Meni nisi ništa uradila. Neke stvari ne vrijede ni ovoliko. Sad bi se objesio, znači, koliko sam ja neke stvari, ono, ogorčen na neke stvari. Tako da, nemoj da, evo, ja sam se zaklao, iskren sam, i ako sam sve iz početka bio iskren, i ovo sam iskren sad. Dobro, neka sam sad bio iskren, sad za to.